U želji da vas obavestim, ja sam poslao i neke fotografije i tamo sam na toj lokaciji video dečije igralište. Dobro je da deca imaju gde da se igraju, ali gde? Kod Bele mačke u gostima. To nije mesto svakako za dečije igralište ili za bilo koju nenamensku gradnju. To je već posao za građevinsku inspekciju da vidi, da izađe na teren i ako je bilo šta rađeno, odnosno građeno, van bilo kakvih van projekta i van planiranja, to treba da se ukloni. Jer to jednostavno nije mesto, bez obzira što je, da li je dečije igralište ili šta god, to nije mesto gde bi trebalo da se prave neki novi sadržaj koji nisu predviđeni za tu lokaciju. Postoji jedan deo koji nije porušen. Koji je razlog što nije porušen? On, navodno, sklono padu, ne znam šta. Onaj prvi deo desno. Da su ostali neki zidovi, ali kažem, opet je to posao za građevinsku inspekciju. Ako smatra, izađe na teren i utvrdi da neka građevina, bilo koja, da li je nepokretno kulturno dobro ili bilo šta drugo, je nesigurno i sklono padu, onda jednostavno treba da donesu rešenje o rušenju. To i ne bi bio problem, zato što, kažem, projekat postoji i sve može da se vrati u pređašnje stanje na osnovu tog projekta.